Otpočeli smo te razgovore pre svega unutar resora koji su zaduženi za te javne službe. Nakon toga pregovorima sa sindikatima smo došli do nekog zajedničkog imenitelja i naravno u razgovorima sa MMF-om takođe uvažavamo sve ono što jeste fiskalni potencijal Republike Srbije kako bi jedan novi model uveli u praksu. Ja još uvek ne mogu da kažem kada će ta uredba biti na sednici vlade, ali ono što očekujem to je da kao vlada Republike Srbije, naravno i predsednica vlade i ministar finansija, svi resorni ministri i mi iz Ministarstva državne uprave i lokalne samouprave koji koordiniramo čitavim tim procesom, očekujem da ovaj novi model bude u implementaciji od 1. januara 2019. Oni koji su bili najviše zanemareni u nekim prethodnim godinama, brže će napredovati. Mislim da je to jedan dobar sistem koji će nas dovesti do ekvilibrijuma i do toga da imamo jedan fair koncept u kome se može i napredovati, ali da se za jedan te isti posao zaista dobija jedna te ista plata.